ja da vas pozdravim ispred biblioteke Vuk Karadžić, da pozdravim književni klub Velimir Rajić koji ovdje vidim da je sa nama, gospodina Ganića, Zlatka Pavlovića, Sašu, sve vas koji ste se odazvali da večeras budete sa mnom i sa nama, da čujete nešto od jedne lepe poezije Marine Milosavljević koja piše već duže vreme, a da večeras razmenimo po koju reč o duši, ljubavi koju ćete, iskreno se nadam, večeras kad izaćete iz ove prostorije, podeliti u sve segmente vašeg života. Pa ovako, ja sam neko ko oslušnuje, ko ume da oseti ljude, ko ume da, ko dovoljno ima emocije u sebi, da te emocije nekako vidi u ljudima. Osluškujući tako, ja to kažem pod navodnicama, osjećaj nekih, bilo prijatelja, poznanika, onih kojima su mi se poveravali na Facebooku. Facebook je jedno čudo ovako, i dešavale su se pesme. Prva se desila se onako, prošaputila je neka ljubav u tajnosti. Ovde je bilo već neka naznaka nekih dešavanja, znači onih događaja koji su meni ispričani. Ono što su neki doživjeli, ja sam to upisivala. Sad, koliko sam uspešna bila, koliko sam mogla da taknem dušu, ja to ne mogu da kažem, ali kaže sam u suštini zadovoljna jer mi je poruka u stvari bila u vremenima u kome mi živimo i gde živimo kako živimo, teskobno je svima u duši, ajmo da pričamo dušom, ajmo da govorimo o ljubavi, ajmo da je širimo među ljudima, da budemo i mi pozitivni i srećni i onako kako sam ja bila u sebi, kako sam širila te moje neke pozitivne emocije, moje pozitivne osjećanja, ja sam to želela da iz jedne i iz druge zbirke pesama upravo prebacim i prenesem onima koji me budu čitali i koji me budu slušali. Ja bih vas upoznao sa onim o njenom, da kažem, životnom radu. Neko je pitao od kada pišem poeziju. Verujte, ne znam ni sama odgovor. Početak je bio sa prvim slovima, kratkim rečenicama u prozi. Nadovezali su se spontani stihovi kao godine, meseci i dani. Bojeći stupce notesa, krenuli su prve ozbiljne misli, mozaično služeći fine rime, dok sam posmatrala život i naše dečije igre, krenuli su prve školske nagrade. Inspiracija se nizala u skladu s dečijim nemirima, prvih simpatija, zaljubljivanja, pronalaženja iskri u pogledima, životnih priča, drugarica. Sve je to beležila beležnica, pero veselo poskakivalo, uživalo i otkrivalo prve tajne papiru, bojile se tako godine u nizu. A onda vam naiđe inspiracija i njena opasna akcija i reakcija. Jedan lik vam postane deo svakog stiha, potpuno nesvesno, postavi sebe da poremeti i poeziju i vaš život, grešite, kockate se, ispravljate, pokušavate da menjate, vraćate, čitav niz starih stihova u jednu rimu. Ne ide život. Život vam ne daje reprizu, boji stranice svakodnevno, onako kako mu rad nalaže. Misli se menjaju, tako su stihovi puni iščekivanja, slepih pogleda, sumnji, govora daljina, dodira želja, protkanim strastima tajnim, ponekad bes ili ljutnja. Takva inspiracija pesnicima, koji ljubav preteču u stihove vama, pronalazeći spontano reči, da se misao složi bojeći rime, na radost i osmeh onome ko čita i osjeća poruke pesničke duše. Dobro večer svima, ja Aleksinac smatram tako jednim delom našeg Niša. Krivac jesam, ja sam to počela da priznajem po svim njenim promocijama ovako redom gde idemo. Jedan pozitivan krivac. Marinu znam prilično dugo, prilično je ogoljena kod mene, da ne shvatite to banalno, ali znam njenu dušu,
znam njeno poreklo, znam njene emocije, znači poznavati nekog kao što poznaješ samog sebe je velika stvar. U njoj sam prepoznala taj talenat. Prvo sam je upoznala i kao i svako neko poznanstvo koje ima taj početak i neki redosled, pa odakle smo, pa šta smo, pa šta imamo od porodice, onda saznate da njenim venama teče austrijska krv, pa teče jedna temperamentna italijanska krv i da neko ko u nekoj svakodnevnoj komunikaciji ima iz njenih usta bukvalno imate utisak da neka teče med. Eto, ona piše o medu, o duši, o ljubavi. I onda je ona krenula, pošto je bila vrlo aktivna na toj društvenoj mreži, počela da objavlja svoje stihove. Ja sam stvarno rekla, zašto to radiš? Pošto postoji u našem društvu uopšte krađa misli, krađa stihova. Zaštiti svoje pravo, svoj autorski rad. I ona me poslušala i drago mi je da je uspela u tome što jeste. Ovo je neki početak njenog rada. Mislim da je došla u pravo vreme, da kada ima i psihičku i telesnu, godišnju, životnu zrelost. I ja sam neko ko je sada ovako, da kažem, praši da ona krene da radi nešto mnogo ozbiljnije. Na putu je njen prvi roman koji će biti jako interesantan, a maštu ću vam zagolicati time što ću reći da je to Kukavičje gnezdo. Znači, radi se o jednom istinitom događaju koji će Marina naravno vrlo lepo obraditi. Znam da je u pitanju i neka saradnja možda sa još nekim piscem. Ja bih lično volala da to bude njeno autorsko delo, ali naravno to je njena volja. Mada ne mogu da se žalim, ona vrlo često posluša moj savet i nadam se da do sada nije pogrešila i da je zadovoljna time. Ne bih žela više da vam oduzimam vremena, samo ću da kažem još, Marina je neko ko ne radi temeljno na svojim stihovima. Znači, njena duša se bukvalno izlije na papir. Nas dve sedimo u nekom kafiću gde pijemo kafu ili u nekom restoranu. Naša zimovanja su obično bila takva, u pola noći ja zaspim, ona upali svetlo. Šta radiš? Pišem. Ona kad dobije, naravno, neku temu u svom mozgu i čuje od nekoga, ona to tako lepo radi, prenese, piše, toliko brzo piše, kao što brzo živi, brzo radi, brzo trči, brzo govori. Znači, neko ko ima puno temperamenta, primećujete da ja gestikuliram rukama i ja sam isto prepuna te neke energije koju pretačem u nju i ona u mene. Podčinjene divlje duše. Dugo, uporno, smelo gledaš u želju. U njoj odrast tvog lica, ogrnuta strast, sliku tvoju ispisuje u seni u kojoj ti je korak zalutao. Pronalaziš dolinu vatrenog žara koji ti osvetljava put, uzavreo kosmos u tvom telu, otvara glas, poziva, plesa, želja. Krv ti se razliva topla kao vino, kvasi željeno telo, ustama ga upija senka što te prati, primakla usne tvojima, sa usama ti ustama ispija kapi vina, sladunjave, razlivaju se, zagrevaju telo, u voljenju dodira uzavrelih kroz noć, koja bdi nad telima, koja šetaju željom, tvoj obraz uz njen, spojile se senke u jednu. Pronašli se koraci u ukradenom zagrljaju, zaronile strasti u čula koje uporno ćute i dugo plešu ples snova, dok ti zaranja nokte u vrat, krik zadovoljstva iz tvoje duše odjekuje. Lista ti fitilje želja nanovo uzbuđene. Od ruva usana klizi usnama prema vratu. Raspokla ti se koža, nabrekla dodirima. Prigušeni krik uklanja žig divljine njenog
prisustva u tebi. Kontroliše ti radijus kretanja uzdaha duše. Kretanje ti je u njoj. Tvoja krv je njena. Tražiš središte njene duše, ona u tebi. Imaš je. Imate. Nedožutno čekanje zaronilo je u vaše potčinjene divlje duše. Ja ću vam postaviti jedno šablonsko pitanje koje se valjda postavi svakom piscu. Kako ste se osjećali u momentu kada ste prvu knjigu držali u ruci? Jer iz svog iskustva i iskustva kolega koji su ovde, znam da nekako pišemo i lepo je to i dobro je to i čitaju drugari, prijatelji i onda se desi knjiga i sad sa tom knjigom izlazimo u svet. Kakav je osjećaj? Pa sve ono što date papiru, što pero pre vaše misli pretoči u taj stih koji je vama izašao iz duše i srca, jer ja ne pišem nešto na silu, bar ja tako sebe osjećam, pišem iz duše, ili tako osjećam. Nemate osjećaj imate osjećaj velike odgovornosti. Znači, prvi put se nešto radi, kao kad brutoš dođe, pa dok prođe prva ocena 9 ili 10, on brine. Znači, kad je ugledalo svetlo dana, onako zateknete sebe u čudu. Ipak to je moje delo, to je nešto što predstavlja mene. Znači, mene lično, moju ličnost, pred ljudima, pred kritičarima. I velika je sreća i zadovoljstvo svoj rad, znači svoju umetničku crtu koju ja to vučem genetski, jer mamini su svi, ja kažem, pisači pod navodnicama dobri. Genetika vam da dobro, ali vam donesi i to da se dokazujete i mami i rodbini i svima. Znači, meni mama najveća kritičar bila. I to je najveća bojazan bila moja, da će se dopustiti moje mami, što ću ona reći. Iskreno. Ali držati svoj prvi rad, to je najveći osmeh, to je jedna velika sreća posređenja moje dece, to je nešto što sam ja od uvek volela, jer književnost i psihologija su moje dve velike ljubavi. Ja sam građevinski inženjer po struci, nikad se strukom nisam bavila, ali sam, znači, uradila nešto što mi je bila želja. Emocije zahvatile svaku poru kože, blesnule gromom iz vedra neba. Probili štitnik duše, kosmos ljubavi, rasprodao razum bestidno, ušao u pogled požude, u samu krv duše. Dršno odcepio stid, besramno zbacio razum iz ravnoteže. Pomamno zaveo pogled kad u masi ljudi greh spazio. Ne osetih samo miris buktinje žarke, varnice pomahnitule, ustavaše telo. Zgaziše prepreke na putu ljubavi, gradeći besramni svet izdaje duše, kad ljubav uđe, stela na telo.